Savin osvetnik, Vanja Bulić, 45. poglavlje. Iskušenica. Magla je pokrila vojvođansku ravnicu. Samo povremeno iz magli ispliva Fruška gora, kao da želi da se pohvali kako je ona jedina planina u Vojvodini. A do pre 20 miliona godina Fruška gora je bila ostrvo u Panonskom moru. U ovom najstarijem nacionalnom parku u Srbiji, u skrivenim dolinama, nekada je bilo 35 manastira. Sačuvano ih je 16, a 19 značajnih historijskih spomenika, dokaza identiteta jednog naroda. Progutali su ratovi. Prema istorijskim izvorima manastiri su podizani u prvoj polovini 16. veka, a legende kažu da su nastali u periodu između 12. i 15. veka. Despotska porodica Branković je nastavila zadužbinarski kult Nemanjića, pa istoričari Brankovićima pripisuju izgradnju manastira na Fruškoj gori. Dok Novak priča o fruškogorskim manastirima, Muška treperi kao list na vetru. Iščekuje susret sa Sofijom i Radmilom. Osmeh joj se vratio na lice kada je shvatila da Radmilo, kao težak invalid, nije mogao da izvrši dva ubistva. Uzalud joj je obrat govorio da je Radmilo bio u specijalnim jedinicama vojske, da je ratni veteran i da je mogao da koristi samostrel jednom rukom, tim pre što samostrel ima stativ na koji može da se nasloni. A kada je pitala kako je kao invalid mogao uz pomoć sajle da premosti razdaljinu između generalštaba i zgrade vlade, obrad je tvrdio da je to najlakši deo posla. Dovoljno je jednom rukom držati se za hvataljku koja se navlači na sajlu i kliziš kao po loju, zaključio je. Tebi je loj u glavi umjesto mozga, pomisla je Muška i jedva se uzdržala da to ne kaže naglas. Sa autoputa skrenuše prema Rumi i na prvoj okretnici uputiše se prema Irigu. Na put su krenuli nakon Perićevih uputstava dobijenih od kolega iz policije. U Srbiji živi 260 ljudi sa imenom Boško i prezimenom Jakovljević. Samo jedan od njih je pre godinu dana došao iz Republike Srpske. Nije srpski državljanin i pritom je ratni vojni invalid. Živi u Irigu, u iznajmljenoj vikendici jednog penzionera iz Beograda. To je bilo dovoljno da Muška i Novak odmah krenu u Irig. Novak je neprestano pričao o manastirima, monasima i njihovom životu, a Muška je razmišljala o ljubavi dvoje ljudi. Njih dvoje su priča za roman, a ne za novinski tekst, zaključi naglas usred Novakovog nabrajanja manastira. Pa ti ne slušaš šta ti pričam. Znaš da ja ne živim u prošlosti. Mene interesuje ono što se zbiva danas. Da li si svestan kakva je ovo ljubavna priča? Iskorači malo iz te crne hronike. Znaš kako kolege zovu našu rubriku? Umrlica. Reče, pa posle kraće pauze nastavi. Ljubav i samo ljubav. Na prvoj raskrsnici u Irigu prođeše pored vinarije Mačkov podrum i nastaviše prema manastiru Krušedolu. Pre polaska na put, Novak je na kompjuteru na aplikaciji za mape ukucao Irig, zatim uveličao kartu mesta i pronašao malu vikendicu koju su iznajmili Sofija i Radmilo. Krajolik kojim prolaze, jako povremeno proleti poneki pramen magle, deluje kao motiv sa slika holandskih majstora. Trećina zemlja, dve trećine nebo. Skrenuše sa asfaltnog puta i jednim izlokanim puteljkom, omeđenim listopadnim drvećem, dođoše do kuće u kojoj, tako im je rečeno, žive Sofija i Radmilo. Kuća beše zaključana, žaluzine zamandaljene. Dok je Muška obilazila kuću, kucala na vrata i dozivala Sofiju, Novak svrati do prvog komšije. Dobar dan, ja sam novinar Novak Ivanović. Da li znate gde su otišli Jakovljevići? Kako ko, odgovori komšija. Boško je umro pre dve nedelje i sahranjen je na seoskom groblju, a Sofija je
kako čujem, otišla u manastir. Želi da se zamonaši. Divni ljudi. On je bio ratni invalid. Gledao sam kako zastaje kada negde krene. Nasloni se na drvo i ne može da dođe do vazduha. Ona mu je bila, ma bila mu je sve. Svaki dan predveče dođe na groblje. Ako sačekate, sigurno ćete je sresti. A groblje je pravo. Samo nastavite istim putem, reče čovek. Hvala vam. Muška i dalje uporno obilazi kuću, lupa šakama u vrata i doziva neizmenično Sofiju i Boška. Hajde sa mnom, vodim te kod Boška, pozva Novak Mušku i krenu putem prema obližnjem šumarku. Muška je ćutala predosedivši gde je Novak vodi. Kada su prišli seoskom groblju, zastala je. Obuzeo je nemoć i učinio je se da ne može noge da pomeri. Uživela se u ljubavnu bajku i ne želi da vidi njen kraj. Novak je uhvati ispod ruke i zajedno uđoše u groblje. Lako su našli Boškov grob. Humka je još bila sveža, a na njoj rasuto je sveže cveće, ostavljeno prethodnog dana. Rekao mi je komšija da Sofija je otišla u manastir. Želi da se zamonaši. Kad završi dnevna poslušanja, predveče dolazi ovde. Sačekat ćemo je, jedva čujno izusti Muška. Novak dobro poznaje Mušku i zna koliko se uživela u priče ljudi u kojima piše. Oni su za nju junaci u čiju kožu uskače. Sada je u mislima posvećena Sofiji i njenoj borbi da pronađe voljenog čoveka, da mu ulepša posljednje dane, dostojno ga isprati i povuče se iz svetovnog života. Izađoše iz groblja i sedoše na jednu klupu, smeštenu između dva drveta. Novak zagrli Mušku. Znao je da je ranjiva i da to vešto prikriva, ali sada joj je bila neophodna podrška. Ona nasloni glavu na njegovo rame. Ćutali su gotovo dva sata. Ćutali bi i naredna dva sata da se između drvoreda ne pojavi silueta žene obučena u crno. Bio je to dug crni mantil, samo iz daljine nalik na monašku mantiju. Išla je odsečnim korakom, kao sportista u punoj formi. Muška i Novak sačekaše 20 minuta, pa i oni priđoše Boškovom grobu. Dobar dan, Sofija. Primite moje saučešće, reče Muška. Sofija se ne okrenu, nastavi da raspoređuje cveće po humci, pa tek kada ustade, poljubi krst i pogleda pridošlice. Dobar dan, hvala na saučešću. A ko ste vi? Novinar i Duge odgovori Novak ne pominjući imena. I šta želite od mene? Ako pristanete, hteli smo da razgovaramo o vama i Radmilu, reče Novak i pokaza na krst na kome je pisalo Boško Jakovljević. Ja sam sada iskušenica u jednom manastiru i nemam pravo da javno istupam. Meri se i vrednuje svaki moj korak. Želim da budem monahinja. O meni ništa ne znaju moji roditelji, moji najbliži, nekadašnji prijatelji. Morate me razumeti. Muška kao omađijana gleda Sofino lepo lice i zamišlja kako će izgledati kada bude uokvireno monaškom maramom. Prvi put se divi nečije želji da napusti svetovni život i povuče se u manastir. Ona smatra da je jedini razlog ljubav. Novak drugačije razmišlja. U osnovi takve odluke jeste ljubav, ali odluka da se sakrije od svih koji su je poznavali i voleli, sigurno ima još jednu stranu. Nešto krije. Prvi deo skrivalice je lažno ime na Radmilovom grobu, a drugi deo tek bi trebalo spoznati. Da li biste mi poverovali ako vam obećam potpunu diskreciju? Interesuje me samo, pokuša Novak da ubedi Sofiju. Ta priča pripada ženi koja više ne postoji. Ja sam iskušenica. Kada se zamonašim, sve što je nekada bila Sofija Avakumović postaje zaborav. Na to moram već sada da se navikavam. Iako mi se niste predstavili, ja znam da ste vas dvoje Muška i Novak. Dugo čitam
dugu još iz srednjoškolskih dana i tačno znam šta vas interesuje, ali morate me razumeti. Novak se ne predaje, a muška ćuti i tako se u stvari solidariše sa Sofijom. Izađoše iz groblja i sedoše na klupu smeštenu između dva drveta. Magla uskoro sakri groblje. Muška, zašto vi sve vreme ćutite? Drugačije sam vas zamišljala. Mislila sam da ste drčni, borbeni. Ponekad mi se činilo, nemojte se ljutiti, da ste alapača koja guta sagovornike. Novak se nasmeja, ali brzo uguši smeh, svestan da su udaljeni samo stotinak metara od humke ispod koje leži čovek zbog koga je Sofija izbrisala prvih 45 godina svoga života. Vi sigurno znate da je ubijen ministar Sarić, da je ubijen hieromonah Arkadije. Oni su bili ratni drugovi vašeg mog Radmila. Znam da su ubijeni i sigurna sam da je jedan od osumnjičenih i Radmilo, jer je još uvek se vodi kao nestalo lice. A njegovi ratni drugovi su vam sigurno ispričali kako se rastao sa Dragomirom. Meni je stalno govorio o tome koliko su ga obojica razočarali. Moj Radmilo je bio čista duša i nije mogao da shvati da ljudi mogu jedno da govore, a drugo da rade. I to najbolji prijatelji. Smatrao je da su ga obojica izdala, da su prodali ideale koji su ih odveli u rat i tu prodaju debelo naplatili. Novak je očekivao duži monolog, jer Sofija nije rekla ništa novo, ali je zato nesvesno još više podgrejala Novakovo uverenje da krije tajnu, rešenje dvostrukog ubistva. Oseti lom u Sofijinoj duši. Glavni razlog mu je jasan. Nije očekivala da će biti razotkrivena, da manastir neće zauvijek pokriti njenu tajnu. Ako bih i dalje insistirao na razgovoru, ličio bih na prosjaka. Budite uvereni da će sutra ili za nekoliko dana doći neki drugi ljudi da vas traže. Ljudi iz vojske i policije. Podatke o vama sam dobio od prijatelja iz policije, a te podatke su njemu dale kolege iz Republike Srpske. Sofija ostade nepomična kao sfinga, sa čijeg lica se ništa ne može pročitati. Pogleda mušku u čijim očima su zasijale suze, spremne da se otrgnu i iskotrljaju niz lice. Kirija za kuću je plaćena do kraja godine i ključ je kod mene. Dođite sutra ovo vreme u Radmilovi moj dom. Popit ćemo kafu i pričati. Dajte mi broj vašeg telefona, ako se predomislim, reče Sofija. Ukuca broj Novakovog telefona. Naglo ustade i brzo nestade u magli i mraku. Muška i Novak ostadoše na klupi, kao omaćijani. Klupko jednog života se razmotava polako. Muška bi želela da klupko zastane da sačuva tajnu, a Novak tajnu naslućuje i želi potvrdu te slutnje. 46. poglavlje. Zavesa. Vratio se kući isceđen, bled, sa vidnim podočnjacima, kao da je bančio nekoj vojvođanskoj birtiji. Priča što je doživeo u malom selu pored Iriga, a Suzanu posebno potresa priča sa seoskog groblja. Novak opisuje Sofijinu lepotu, njenu ljubav i rešenost da ostatak života provede u monaškoj mantiji, ako to bude zaslužila nakon iskušeničkog rada u manastiru. Suzana nije predvidela ovakav kraj jedne ljubavi. U oči Novakovog polaska za Irik pripremila je poklon za Sofiju, najnoviju kolekciju mirišljivih sapuna, pomada, kolonskih voda i jedan vredan parfem. Novak je vratio poklone kući, shvativši da bi iskušenica takav poklon mogla da shvati kao uvredu. Još osjećam miris tamjana koji se zavuka u njenu odeću, reče Novak. Suzana je zaokružila nekoliko citata iz Žitija Svetog Save i odlomke iz Krmčije. Sve to na prvi pogled nema veze sa dva ubistva, ali neki bitni detalji upućuju dobrog analitičara da i o tome razmisli.
ikone Svetog Save umrljane krvlju, krstići s Hilandara, Arkadijevi govori u ratu, lik Svetog Save na fasadi Arkadijevog dvorca. Zanemaruješ Novače ona dva slova ispisana na mestu zločina. S-O. Prvo slovo je sigurno napisano kao početno slovo Savinog imena. Zaspao je kao beba, probudio se oko 8 sati i ugledao Suzenu kako sedi na ivici kreveta i nežno masira stomak. Da nije krenulo, preblede Novak. Nije, ali ovo unutra se primirilo, pa mislim da će brzo. Izabrala sam ime. Muško ili žensko? Zini da ti kažem. Oko 10 sati Novaku stiže poruka preko mobilnog telefona. Čekam vas u podne. Sofija. Noć je provela kraj prozora, iako je tišina u manastiru mamila u san. Odlučila je da pre svitanja ode iz manastira i ostavi poruku, izvinjenje i zatraži oproštaj. Pre nego što je otišla u kuću u kojoj je godinu dana živela sa Radmilom, svratila je do groblja. Dugo je sedela kraj humke i ćutala, a kada je odlučila da krene, poljubila je krst i prošaputala. Zbogom, Radmilo. U staroj vikendici penzionera iz Beograda sve ju je podsjećalo na Radmila. Pripremila se za susret sa novinarima, pa je pospremila veliku prostoriju u prizemlju. Odlučila je da ovo bude i njen oproštaj sa ovom kućom i ovim selom u kome su ljudi poštovali je i zvali naša Sofija. Tačno u podne pojaviše se Muška i Novak. Iznenadi ih izgled prostorije. Jedan zid je prekriven tankom crnom zavesom, a Novak naslućuje da zavesa nešto skriva. Na suprotnom zidu u prirodnoj veličini slika. Zagrljeni Sofija i Radmilo. Ovo je bila moja posljednja noć u manastiru. Zašto i gde odlaziš, upita Novak, ne skidajući pogled sa crne zavese. O tome ćemo na kraju razgovora, reče Sofija. Pitajte šta god želite. Zašto ste se ti i Radmilo vratili u Srbiju? Radmilo je hteo da se vidi sa Dragomirom. Zastala je, a zatim ispričala kako je protekao susret dva nekada najbolja prijatelja. Radmilo se dugo pripremao za susret. Trebalo je da iznenadi Dragomira i da se potom izvuče bez posledica. Prema unapred smišljenom planu, Sofija je pozvala telefonom ministarstvo i ubrzo se javio Dragomir. Bio je uzbuđen. Mislio sam da si zauvek nestala. Želela bih da se vidimo, ali ne bih htela da to bude na nekom mestu na kome mi neko mogao da me prepozna. Predloži, meni je sve jedno. Restoran Siđelić. Sedeću u posljednjem separeu levo, sreda, 20 časova, rekla je Suzana i prekinula vezu. Došla je pola sata ranije i rezervisala dva separea. Sela je leđima okrenuta zidu, tako da je Dragomir morao da sedne preko puta nje. Tačno u 20 časova u restoran je ušao Dragomir, nasmejan, razdragan, kao gimnazijalac na prvom ljubavnom sastanku. Sofija ga je jedva prepoznala. Gojazan, u odelu koje je jedva zakopčao, prosit sa proređenom kosom. Prišao je, poljubio je u obraz i seo preko puta nje, okrenut leđima ulazu. Restoran je bio pun raspričanih gostiju. Naručili su večeru, ćaskali o lepim starim vremenima, razmenili brojeve mobilnih telefona. Ne okreći se, imam pištolj i bombu. Uzgred sam postavio je nešto malo eksploziva na ulaz u restoran. Začuo je Dragomir dobro poznat glas. Radmilo, jedva je izustio. Opet smo zajedno nas troje. Do duše, malo smo se promenili. Koliko mogu da vidim, tebi prija ministarska fotelja. Nadam se da odgovara tvom gabaritu. Čemu ova tajnovitost? Želeo bih da te zagrlim, da te poljubim kao brata. Bili smo kao braća. A oprostio si se od brata tako što si ga poljubio u čelo. Acu Legiju mogu da razumem. On je profesionalni vojnik i za njega je čovjek na samrti teret. Nisi čak ni proverio da li sam živ.
Dragomir je zastao i nije odmah odgovorio. Podjednako su ga bolele Radmilove reči i Sofin pogled. Sve što je rekao Radmilo bila je istina, ali je on bio ubeđen da je njegov najbolji prijatelj mrtav, a muđahedini su bili udaljeni nepunih 100 metara. Procenio je da će stradati zajedno sa acom Legijom ako bude pokušao da ga iznese sa bojišta. Sofija, bio je mrak, Radmilo u krvi, a muđahedini su urlali. Bilo je strašno, pokušao da nađe razumnog sagovornika u Sofiji. Znam, pričao mi je Radmilo, vas dvojica to rešite. Dragomir nije poveo obezbeđenje, uveren da će razgovor sa Sofijom biti prijatan, a potajno se nadao da se neće sve završiti samo na priči. Ne sme da se okrene, a pritom ga Sofija strelja očima. Dobro poznaje taj pogled i usredsređenost strelca na metu. Tako se i osjeća, kao meta napadnuta sa dve strane. Zašto si mi ostavio svoju ikonu? Muđahedini bi se baš obradovali da su našli Srbina sa dve ikone i krstićem iz Hilandara oko vrata, nastavio je Radmilo da govori, neuspevajući da suzbije mržnju i ozlojeđenost koje su izbijale iz svake njegove reči. Meni nije trebala. Ti znaš da nisam vernik. Mislio sam da će tebe čuvati jer veruješ u sve to, u te priče o... U priče o Svetom Savi, pravoslavlju, svetoslavlju, čojstvu, junaštvu. Ako nisi ti verovao, zašto si onako pomno, pognute glave slušao Arkadija? Mogu da odgovorim umjesto tebe, jer ti nećeš reći istinu. Odgovaralo ti je da ljudi veruju Arkadiju, da ih primiriš, da ih tako uveriš u stanje u kome će i tebi bespogovorno verovati. A šta si ti radio za to vreme? Udružio si se sa ratnim profiterima sa obe strane granice. U rat smo obojica ušli kao golje, bez prebijenog dinara. Ja sam to i ostao. A ti? Ja sam posle rata bio uspešan privrednik. Ko je bio suvlasnik kompanije Swiss iz koje si navodno izašao zbog sukoba interesa? Ne znam o čemu govoriš. A da li znaš ko je Ljubodrag Dragaš? Dragomiru je postalo jasno da Radmilo sve zna o njemu i njegovom poslovanju, ali to su znali i oni koji su ga postavili na ministarsko mesto, pa im nije smetalo. Znao je i zašto im nije smetalo. Mogu da trguju s ljudima o čijim gresima sve znaju. Na to je pristao. Ljubodrag Dragaš je uspešan građevinski, kako da kažem, građevinski neimar. Građevinski neimar u mantiji? Ne znam na kom je fakultetu izučio to neimarstvo. Dragomir razveza čvor na kravati. Učinilo mu se da će se ugušiti, a da razgradni gosti restorana nisu bili bučni. Sigurno bi se čuli otkicaj njegovog srca. Na sajtu kompanije ne piše šta znači skraćenica Swiss. Strelac, vladika i sova. Swiss. Ja te nikada nisam zaboravio. To ti verujem. Ni ja nikada ne bih zaboravio druga koga sam ostavio u krvi. Da li se sećaš šta si rekao umjesto pozdrava? Sećam se samo da sam ti dao ikonu i da sam te poljubio u čelo. Krvavo. Rekao si. Žao mi je što se ovako rastajemo. Zbogom, brate. Pošto se brat vratio, red je da ga primiš u svom kabinetu, da nastavimo ovaj razgovor. Pa to si odmah mogao da mi kažeš, gotovo radosno je uzviknuo Dragomir i pokušao da se okrene. Ne okreći se. Promenio sam lični opis, slaga Radmilo. Ne razumem. Kada dobiješ moju poruku, Derventa, 2:59 minuta. Sačekaj me u tvom kabinetu. I dalje ništa ne razumem. Derventa, ti, ja i samostrel. U 2:59 stao je moj sat kad je eksplodirala bomba. Ti si lud. Ući ćeš kroz prozor u moj kabinet? Da. Ako primetim da me neko čeka, odleteće u vazduh neki vrtić ili škola u Beogradu,
uz ostavljenu poruku da si bio o tome obavešten. Sofija, on je stvarno lud. Uvek sam volela ludake kao što je on, rekla je Sofija i ustala. Okreni se posle 10 minuta. Ako primetim nešto sumnjivo, aktivirat ću eksploziv, rekao je Radmilo, a Dragomir je spustio glavu na astal. Sofija je držala Radmila ispod ruke dok su prolazili između stolova. Okrenula se nekoliko puta. Dragomir je i dalje, poput pijanca, bio čelom oslonjen na astal, okružen čašama i tanjirima. 47. poglavlje. Osveta. Susret sa Dragomirom je na Radmila dvostruko delovao. Primirio se, kao da mu je pao teški teret sa leđa, ali istovremeno grozničavo razmišljao kako da ispuni obećanje. Uđe u kabinet i još jednom prenerazi Dragomira ušuškanog u vlast, pare i kilograme. Sačuvao je ključ od magacina streličarskog kluba u kome se nalazio Dragomirov samostrel sa dodatnom opremom. Ja ću noću otići do kluba i ukrasti samostrel, rekla je Sofija. Nikoga nije bilo u klubu kada se prikrala i otključala magacin. Lako je obila vitrinu i uzela veliku torbu sa samostrelom i dodatnom opremom. Ulazak u klub je probudio dugo potiskivane emocije. Naslonila se na vrata magacina i zaplakala. Kako bi rado ušla u spomen sobu i pogledala fotografije i pehare. Kada je obuzdala osjećanje i tugu, krenula je nazad, u Irig, autobusom koji se starim drumom peo uz Frušku goru. Samostrel je u kuću uneo život, neku nenadanu radost, povratak, par u sećanjima, u dane mladosti, ali je istovremeno Radmila vratio u ratne dane. Ispričao je Sofiji kako je Dragomir ispitivao zarobljenike stavljajući im crvenu jabuku na glavu. Pokušao je i da ga opravda pričom da se u ratu često nabiraju sredstva da bi se došlo do cilja. Monstrum, rekla je. Nekoliko dana nakon krađe samostrela, Sofija je ustala rano i otišla na irišku pijacu. Kad se vratila, zatekla je Radmila u krevetu. Smejala se pitajući gde je kafa za domaćicu. Nije odgovorio. Bio je bled i hladan. Sahrana je obavljena sutradan na po pravoslavnom običaju. Posle sahrane ostala je sama u kući. Ćutala je zagledana u veliku sliku na zidu. On i ona zagrljeni i nasmejani. Čvrsto je odlučila. Umjesto Radmila, ona će ići u ministrov kabinet. Nekoliko dana je sa crnom perikom i tamnim naočarima dolazila ispred generalštaba, razmišljajući kako može neopaženo da uđe u nedovoljno dobro čuvanu zgradu. Preko dana metu crnog turizma, kada se nasmejani stranci keze zagledani u mobilni telefon praveći selfi, zapise sa putovanja. I ona se slikala ispred zgrade, glumeći radosnog turistu. Na prozoru kabineta na trećem spratu nekoliko puta je videla Dragomira koji se kraj otvorenog prozora protezao kao dremljivi, ugojeni mačak kome nedostaje kiseonik jer se guši u salu. Pratila je vremensku prognozu i sačekala maglovit dan. Večeras u 2.59. Eksploziv je postavljen. Radmilo poslala je SMS poruku. Lako je ušla u zgradu generalštaba. Na rukama imala gumene rukavice, a preko cipela je navukla bolničke natikače koje je Radmilo doneo iz iriške bolnice kada je odlazio na kontrolu. Išla je bešumno, ne ostavljajući bilo kakav trag. Na sebi je imala dugi crni mantil sa kapuljačom, nalik mantiji. Sama je sašila mantil nakon Radmilove smrti, pripremajući se za odlazak u manastir. U jednom kabinetu na trećem spratu zgrade vlade gorilo je svetlo koje se jedva naziralo. Ministar je čekao najavljenog gosta. Sve što su o samostrelu znali Radmilo i Dragomir
Znala je i ona. To je naučila na strelištu specijalnih jedinica u Banja Luci. Brzo je u prvom pokušaju prebacila uz pomoć samostrela Sajlu na krov zgrade vlade. Zatim je njen kraj čvrsto vezala za jedan stub, navukla alku sa držačem. Otvorila je konzervu sa veštačkim dimom i pojačala maglu. Samostrel je stavila preko ramena, čvrsto uhvatila alku rukama i otklizala prema zgradi vlade. Spuštajući se sa krova, zakačila je mantil za oluk. Spustila se nečujno na sims zatvorenog prozora. Dragomir je sedeo u fotelji. Tačno u 2:59 naglo je nogom udarila u prozor, polomivši staklo i uskočila u kabinet. Dragomir je pokušao da ustane, ali mu je ona pokazala rukom da sedne. Bio je zbunjen. Sofija je skinula kapuljaču. Sofija? Zašto nije došao Radmilo? Poslao je ženu da ga brani, rekao je Dragomir sarkastično, ubeđen da će lako savladati Sofiju. Radmilo je preminuo, rekla je Sofija smireno. Žao mi je. Lažeš, laknulo ti je. Radmilo je bio invalid bez leve noge, sa nepokretnom levom rukom, načetim bubrezima, istrošenim srcem. Svakodnevno je vežbao, hteo je s jednom rukom da ponovi ono što je uradio u Derventi. Zaista mi je žao, bio mi je kao brat. Tačno tako, bio, dok ga nisi ostavio da umre. On to tebi nikada ne bi uradio. Iz džepa Sofija izvadi crvenu jabuku i baci je prema Dragomiru, koji je spretno uhvati, pokazavši da ga refleksi nisu izdali. Da li se ovo igramo Adama i Eve? Pokušao je da bude duhovit i raspoloži Sofiju. Igramo se strelca i zarobljenika, s tim što sam ja strelac, a ti zarobljenik. Stavi jabuku na glavu. Neću. I čemu ova glupa igra? Da li si ti svesna sa kim pokušavaš da se igraš? Ne pokušavaš, već se igram sa izdajnikom, sa huljom i lopovom. Ko proda prijatelja, spreman je na sve. Misliš da ne znam šta se nalazi ispod tih novina na tom stolu? Ako pomeriš ruku, otapeću strelu. Odlučno, je rekla Sofija i okrenula samostrel ka Dragomiru. A sada stavi jabuku na glavu i proveri kako gađam. Neću, rekao je besno i bacio jabuku na patos. Onda je naša igra završena, rekla je Sofija i odapela strelu. Ministar bi posle preciznog pogotka pao napred, nastal, ali ga je strela probola i prikovala za fotelju. Sofija je prišla i stavila na sto ikonu Svetog Save, onu istu ikonu koju je Dragomir stavio Radmilu u džep kada ga je ostavio da leži u krvi, dok je šumom odjekivalo Allahu Akbar. Vraćam ti ikonu, ona je tvoja, iako to nisi umeo da ceniš i razumeš, rekla je Sofija. Izašla kroz prozor, stala na sims i sprejem ispisala dva velika slova. S-O. Vratila se istim putem u porušenu zgradu generalštaba. Kada je izašla na ulicu, zaustavila je taksi i odvezla se na avalu. Ceo dan je provela skrivajući se u šumi. Znala je svaku stazu na avali jer je često dolazila na biciklu. Našla je odličan zaklon u blizini dvorca. Kada se magla malo razredila, videla je na fasadi zgrade veliku sliku Svetog Save. Kakvo licemerje, prosiktala je i ne baš damski pljunula prema zgradi. Sačekala je noć. Magla je ulazila u šumu, a zatim nestajala kao nestašno dete željno igre. Predveče je iz Arkadijeve kuće izašla žena, očigledno spremačica koja održava neprimereno veliku kuću građenu za samo jednog čoveka. Usamljenik, odmetnik koji beži od ljudi, ali beži i od sebe nekadašnjeg, smernog jeromonaha, igumana u jednom malom šumadijskom manastiru. U 2:55 Sofija je krenula ka dvorcu. Tišinu je remetio samo huk sove, što je još više ustalasalo njene emocije. Radmilo, u ratu zvani Sova, i ove noći je s njom.
hrabrije i pokazuje put. Tako teši sebe, jer Radmilo nikada nije pomenuo da će posetiti i Arkadija, iako je tvrdio da ga je jeromonah izdao, ali ne na isti način kao Dragomir. Čovjek koji se pozivao na svetosavlje, izdao je sve principe svetosavlja i kao kaluđer, smerni monah, uprljao lik Svetog Save. Da li je verovao u ono što je govorio ljudima na ratištu? Narod kaže da se samo magarac ne menja, a čovjek je grešan i sklon promenama. Radmilo je govorio da je to istina, ali ne važi za ljude koji su se zakljeli Bogu da će smerno živjeti na hlebu i vodi, uvek u službi drugih. Došlo je do masivnih ulaznih vrata, pravljenih od drveta i stakla. Htela je da polomi staklo, ali su vrata bila otključana. Otškrinula je vrata i videla veliku osvetljenu prostoriju na čijem se kraju nalazio veliki pozlaćeni krst. Arkadije je zadržao neka monaška pravila koja su postala deo njegovog bioritma. Ustajao je rano, pre prvih petlova ispred velikog krsta se molio Bogu. Bio je u tom stavu kada je u prostoriju ušla Sofija sa samostrelom u ruci. Čuo je otvaranje vrata, ali se nije pomerio. U njegovu kuću su ulazili nenajavljeno poslovni partneri, retki prijatelji, ali i ljudi iz okolnih sela koji su tražili savjet. "Dobro jutro, vladiko," začuo je nepoznati ženski glas i naglo se okrenuo. Pred njim, desetak metara udaljena, stajala je žena u crnom dugom mantilu sa kapuljačom na glavi i samostrelom u ruci. Skinula je kapuljaču. "Da vam se predstavim. Ja sam..." "Znam, ti si Sofija. Znam te sa zajedničke fotografije sa Radmilom i Dragomirom. A znam i čiji je to samostrel. U ratu ga je nosio Dragomir, a u miru je stradao od strele odapete iz njegovog samostrela." "Da li si ga ti ubila?" smireno je upitao Arkadije bez diplomatskog ustezanja. "Da, ja sam ga ubila." "I došla si i mene da ubiješ. Zašto?" "Ima više razloga, a da je Radmilo živ, on bi vam to bolje objasnio. Prodali ste mantiju za šaku para. Pozivali ste ljude u ratu na patriotizam, na čojstvo i junaštvo, kao da se to sve ne odnosi na život u miru. Mislite da ste se odužili Svetom Savi tako što ste delili njegove ikone, govorili odlomke iz njegovih dela i žitija, što ste naslikali njegov lik na fasadi zgrade, a živite u suprotnosti sa svim načelima po kojima je živao Sveti Sava." Arkadije je ćutao. Skrušeno je stajao ispred velikog pozlaćenog krsta. Sofija iz džepa izvadi mali drveni krst iz Hilandara. Baci ga prema vladiki. "Radmilo vam vraća krst koji ste mu dali na ratištu." "Radmilo? Zar je Radmilo živ?" "Bio je živ do pre 10 dana. "Bog da mu dušu prosti," rekao je Arkadije tiho i prekrstio se. "Gospodine Arkadije, kroz rat ste išli dignute glave." Arkadije se uspravi i stade uz krst, okrenut licem ka Sofiji. Ona nategnu luk i odape strelu. Prišla je Arkadiju prikovanom strelom za drveni krst i u šaku desne ruke stavila ikonu Svetog Save. "Zbogom, vladiko," rekla je otresito. Napisala je na zidu velikim slovima S.O. Izašla iz praznog dvorca, ušla u šumu, spakovala stvari i uputila se ka asfaltnom drumu što vodi ka autoputu. 48. poglavlje. Istina. "Eto, tako je bilo," završi Sofija priču o dva ubistva. Muška je ćutala, prestravljena, nespremna da od jedne lepe, nežne žene čuje ovako priznanje dvostrukog ubistva i da pritom u njenom glasu ne primeti bar naznaku kajanja. Novak je neprekidno gledao u crnu zavesu i tanku, plastičnu alasku strunu, razvučenu po podu. Struna je spajala zavesu i veliku sliku sa nasmejanom Sofijom i Radmilom.
Možete da uradite šta hoćete. Da odete, ćutite, prijavite me policiji. Meni je sve jedno. Ja ću biti u ovoj kući. A sad bih vas zamolila da izađete. Želim da budem sama. Šta znači S-O? Upita Novak i zastade kod vrata. Skraćenica ispisana ćirilicom. Savin osvetnik, a može i Sofina osveta. Čitajte kako hoćete. Meni sada je sve jedno, reče Sofija prkosno. Izađoše bez pozdrava. Ispred vrata Novak zastade. Ona struna što viri ispod zavese je u stvari, ne završi rečenicu koju prekinu fijuk strele i potom tup udarac. Ulete u kuću i zateče strašan prizor. Sofija je stajala naslonjena na svoju sliku, tačnije prikovana strelom za sliku i drveni zid. Iza zavese je na stativu stajao namešten samostrel, usmeren pravo u deo slike na kome je bila Sofija. Kada je stala na mesto unapred određeno za cilj, povukla je strunu i otkočila strelu koja je poletela kroz crnu zavesu. Novak oseti da ga noge izdaju. Nasloni se na zid, nemoćan da skrene pogled. A činilo mu se da Sofija gleda pravo u njega i traži oproštaj. Zbogom, Sofija, jedva progovori kad se malo pribrao. Izađe iz kuće pridržavajući se za zid. Kad je čula Novakov pozdrav, muška predoseti šta se dogodilo. Izdadoše noge, kleknu na zemlju, svesna da nema snage da uđe u kuću. Ustani, idemo, usput ćemo pozvati policiju. Krenuše ka Beogradu, Novak izvadi iz džepa parče crne tkanine. Tkanina sa oluka, juče sam na groblju primetio da je Sofin mantil proštepan na jednom mestu. Ti si, znači, znao? Samo sam predosećao, a ovo parče tkanine više nikom ne treba, odgovori Novak i baci za motulja kroz prozor. Javi policiji šta se dogodilo. Muški su se tresle ruke dok je okretala brojeve, a kada je progovorila, mucala je kao đak prvak. Na kraju se predstavila kao anonimna, savesna građanka. Po dogovoru otišli su u kafić Zvono. Perić i Obrat su ih nestrpljivo iščekivali. Iznenadio ih je rasplet događaja. Muška je javila policijskoj stanici u Irigu. A ja sedim ovde suspendovan. Sve znam, a ništa ne mogu da uradim, reče Perić ljutito. Zvono mobilnog telefona prekinu tek započeti razgovor. Tata, mama kaže da su krenule one, javi se Dejan. Kontrakcije, dolazim odmah. Tu sam za 5 minuta, razdra se Novak. Radite šta hoćete, vodim Suzanu u porodilište. Kreći, šta čekaš, uzbuđeno reče muška i prosto izgura Novaka iz kafića. Kakve ste vi muškarci kukavice. Idem s tobom, ja ću voziti, ustade Obrat i istrča iz kafića. Periću se vratiše u sećanje slike kada mu je supruga javila da joj je pukao vodenjak. Do tog trenutka je mislio da ga ništa ne može iznenaditi ili uplašiti. I vi ste prebledeli, primeti muška. Zbunjen, Perić odsečno odmahnu glavom i brzo se povrati. Grozničavo razmišlja šta da uradi i kako da se ponaša sada kada ima u rukama sve relevantne činjenice. Iskreno rečeno, morao je da prizna, slučaj su rešili muška, Novak i Obrat. On je bio samo savjetnik, bitan čovjek iz senke, prikovan za jedan sto u kafiću Zvono. Iz Iriga su sigurno javili šta se dogodilo, a kad su pomenuli samostrel, sigurno je sve upućeno na Ubavkića i Karana. Muška, evo ti broj telefona inspektora Milića. Reci mu da ste ti i Novak bili u Irigu i da znate celu priču. Nevoljno, reče Perić i nastavi nervozno da udara šakama po stolu. Gospodine Miliću, muška iz Duge, tebe i onog tvog traže sve srpske policije, i tajne i javne, i civilne i vojne. Komšija ubijene Sofije rekao da ste juče svraćali u njenu kuću i da ste i danas bili tamo.
Znam gde se nalaziš. Reci Periću da što pre izađe iz tog kafića. Ja sam preko puta u parku. U jednom dahu izgovori Milić. Kaže da Novaka i mene traže, a kaže da vi odmah izađete iz kafića zbog... Ne uspe muška da završi rečenicu jer se ispred kafića zvono, uzavijajući zvuk policijske sirene, zaustavi nekoliko automobila uz škripu guma. U kafić, kao da ih neko goni, upadaše specijalci i priđaše muški. Prestravljena, muška podiže ruke, iako to niko nije od nje tražio. Perić stavi ruke na astal kao znak pokornosti. Uplašeni gosti zaćutaše. U kafić uđe Ubavkić. Mogao sam to da očekujem. Suspendovani Perić šuruje sa osumnjičenom. Suspenzija se ne odnosi na susrete sa prijateljima, reče Perić, jedva se suzdržavajući da ne kaže šta misli o Ubavkićevoj konstataciji da je muška osumnjičena. Gde je Novak Ivanović? Ispusti te ruke, nervozno nastavi Ubavkić, a muška spusti ruke na astal. U porodilištu porađa se njegova Suzana, njegova žena. Pa šta se onda smuca po Vojvodini sa neudatim ženama? Mi smo novinari i ne smucamo se. Mi smo saznali gde je živela Sofija Avakumović, zamuckuje muška. I zašto je to toliko važno? Nemoj da se praviš lud, Ubavkiću, ne izdrža Perić. Pronašli su ubicu ministra i Arkadija. Tamo je i oružje kojim su ubistva izvršena. Druga je priča što to tebi ne odgovara. Imaju Sofino priznanje pre nego što je izvršila samoubistvo. Snimili su ceo razgovor. A otkud ti to sve znaš? Ispričali su mi prijatelji, muška i Novak. To valjda nije zabranjeno. Ponovi se zvuk automobilskih sirena. Škripa guma, u kafić uđe major Karan. Nema razgovora pred svedocima. Razdra se, a uplašeni gosti spustiše glave. Vodite ih, reče Ubavkić i specijalcima pokazana mušku i Perića. Da li smo uhapšeni? Upita Perić. Znaš dobro da niste. Moramo da razgovaramo. Čisto informativno. Gde ih vodite? Moram i ja da ih ispitam, zavapi major Karan. Mislim da je ovo kraj moje i tvoje priče. Ostaju samo neke formalnosti, a sutra istina o dva ubistva u novinama. Dok smo se mi trudili da zataškamo slučaj, oni su kopali i iskopali, zaključi Ubavkić. U kom je porodilištu onaj tvoj kolega? U gradskoj bolnici. Javite mu da me sačeka. Idem i ja, reče major Karan iz jurijska fića. Muška pozva Novaka ohrabrena Ubavkićevim rečima. E, monah, traže nas sve srpske policije, me da vode na neko saslušanje, ali nije ništa opasno. Sada svi sve znaju. Kako je Suzana? Svakog trenutka čekam da se porodi. Ne pitaj kako je meni, kao da se ja porađam. Lako je vama ženama, lekari i babice oko vas, a mi sami. Tresem se kao narkoman u krizi. Sredi se, dolaze u bolnicu Ubavkić i Karan. Samo su mi oni još trebali. Novak isključi telefon i nastavi da šeta hodnikom u krug. Dečak ili devojčica. Milena bi želela sestru, a Dejan brata. Milena bi sestru šminkala i češljala, a Dejan bi brata vodio na treninge odbojke. A ko će do tada da im menja pelene, da ih vodi kod lekara, da ih šeta u kolicima, pitala ih je Suzana. I tu se uglavnom završavala priča o novom članu porodice. Ubrzo u hodnik uđeše Ubavkić i Karan. Novak nastavi da kruži po hodniku kao da je sam. Znamo da je situacija delikatna. Ipak, gde su trake sa snimljenim Sofijinim priznanjem? Upita Ubavkić. To nije nikakav antidržavni materijal. Prosledio sam ih u redakciju, a imam i duplikat za vas, ali dobit ćete ga kad se pojavi duga u kioscima, odgovori Novak. Da li si svestan koliku će štetu naneti objavljivanje ove ispovesti? Ubaci se i Karan u razgovor. Sigurno manju od štete koju donosi laž i zataškavanje.
U hodnik uđe babica. Novak preblede, ali njen osmeh mu vrati boju u lice. Porođaj je uspešno okončan. Majka i dete se osjećaju dobro. 3 kg i 600 g i 51 cm. Dečak ili devojčica, izlete Novak u pitanje. Majka je rekla da će vrlo brzo poslati sliku preko Vibera, odgovori babica i produži prema sali za porođaje. Ubavkić i Karan stoje kao dva kipa. Došli su službeno da razgovaraju sa čovekom zbog čijeg će otkrića morati da crvene pred nadređenima, a dočekala ih je intima srećnog oca. Neka je sa srećom, rekoše u glas. Specifičan zvuk Vibera natera Novaka da prsinom Mungosa odgovori na poziv. Pojavi se slika nasmejane Suzane i dečaka, novopridošlog člana porodice Ivanović. Novakova nemušta reakcija se mogla rastumačiti i kao plač i kao smejanje. I šta ćeš sada da radiš? Upita Ubavkić kad se Novak malo pribra. Idem u park ispred predsjedništva. Moram da se sretnem sa dvojicom Sarićevih ratnih drugova, a moram da posetim i Acu Legiju u centralnom zatvoru, reče Novak. A Ubavkić pomisli da je oca uhvatilo bebečko ludilo. Ponovo se oglasi mobilni telefon i zvuk Vibera. Zvaće se Rastko, pisalo je u kratkoj poruci.